Malo mesta za kulturu, jesi sećate te parole? Ovo će biti malo više i mesta i reči i vremena i slika za slike Biljane Veselinović. Gledah s ove stene, izložba sinoć otvorena u biblioteci grada u galeriji Atrium na prestižnoj lokaciji u Knez Mihajlovoj 56. Dobro jutro, Biljana. Dobro jutro. Dobrodošli. Mnogo su vam zanimljive slike. Pa to je zapravo... Šta je ovo? Koji je ovo pravac? Kako bismo mogli da kažemo? Pa to može se reći da je abstrakcija, to je izložba crteža. Ovo mi je šesta samostalna izložba. Prvi put izlažem samostalno crteže. Ima ih tako preko 20 crteža. Rađeni su protekle dve godine. Tako da predstavlja, u stvari je moj neki tok misli i istraživanja. Ja to prikazujem prostor i čoveka u tom prostoru, koja je njegova uloga. Znači, to je kao jedan, kao da pravim novi svet. Znači, kao neki paralelni... Pa to je svet koji je nama zajednički, nekako univerzalni je za nas, ali da bi potrebno je malo da se uspori s obzirom kako jedan živimo ovako ubrzanom nekom ritmu. Jeste primetili? Sad vreme kao da se dodatno ubrzalo, mi to ovde konstatujemo. Da, a mi u umetnosti se trudimo da malo se čovjek okrene ponovo sam sebi, svom unutrašnjem biću i svetu, tako da na neki način ja pozivam ljude da malo uspore i da se kroz crteže, znači da se okrenu u stvari sami sebi. Koja je to stena sa koje vi gledate svet oko sebe? Pa to je, može se reći, jedna umetnička stena. Znači, mi smo umetnici kao malo učestvujemo u svetu, ali smo i posmatrači sa strane, tako da to je, šta znam... Je to čvrsta oslonac? Čvrsta, da. E, dobro, to mi je važno da znam. Vi ste iz Zemuna, Zemun ima i one porozne stene, da znam da je ova vaša stabilna. Između dva obrazovanja, Biljana je završila dva fakulteta, filološki i primenjenu, je li tako? Likovnu, izvinjavam se. Kako umetnik ili neko ko je ljubitelj pisane reči i jezika u Srbiji danas živi? Ili preživljava? Pa može se reći da se živi od jezika, a živi se za umetnost. Od jezika? Kako to lepo rečeno? Da, od jezika, da. Lepo. Tako da može, da se nekako iskombinuje jedno i drugo. Izložba traje do 12. novembra. Do 12. novembra, pozivamo sve gledalce da dođu na izložbu. Jako je lep prostor, tako da mogu da vide. Ja posebno pozivam ove bogate biznismene koji imaju sada vrlo popularne, potpuno bele stanove da kupe Biljanine slike. Biljana nije znala da će ovo da kažem, ovo mi se idealno uklapom, ono neki penthouse na Vračaru od ono pola miliona evra. Može, da. Ceo stan će. Ne, šalim se, stvarno izgleda vrhunski i čini mi se da bi trebalo da malo gledamo na umetnost drugačije. Znate da je publika u Srbiji nekako voli, uvek voli realizam. I divi se onome što liči na stvarnost. Da, ali ovo je isto jedna stvarnost, samo treba biti otvoren pa i tu stvarnost dopustiti da doživite. Mnogo hvala što ste bili jutro sa nama. Hvala vama na pozivu. U biblioteci grada slike, odnosno crteži Biljane Veselinović, gledah s ove stene. Do 12. novembra idite u Knez Mihajlovu, uživajte i malo izađite iz naše ubrzane svakodnevice, koju recimo čine i najvažnije vesti. Hvala, Biljana.